A sada se selimo u Savamalu. Ako ste mislili da ne postoji mesto na kome na tenane možete da pričate muške priče, delite ljubavne savete, a da pritom postajete sve zgodniji, prevarili ste se. Da, ponovo radi Berberin i to ne bilo koji, nego jedan kojeg se sećate iz Velikog brata. A nije Seviljski. A nije Seviljski, tako je. A ovom dotičnom gospodinu bezbrodom do mene je svojevremeno krojio frizuru. Jedna ptičica nam je šapnuo, pogledajte o kome se radi. Berbernica je novo mesto u gradu, a ženama je ulaz zabranjen. To je prvo pravilo nove savamalske atrakcije. Ne puštamo ili ne puštamo? Mi poštamo žene, ali ih ne puštamo. Ne puštamo. Držimo se tih nekih pravila, to su parlor, da bi bili taj kao parlor, recimo ortodoksno, znači original, da bude po starim pravilima. To je jedno od pravila. Drugo pravilo je nema zakazivanja. Sve izgleda kao 50. godina prošlog veka kada su muškarci umeli da odvoje svoje vreme za muške priče uživo. 50% su stranci i njima je ovo potpuni spektakl i atrakcija i slikaju se i tako dalje. I 50% su domaći ljudi raznoraznih profila. Vruć peškir, masaža lica, pena koja se pravi četkom i losioni su stvari koje oduševljavaju nove mušterije i to nije sve što ih vraća u prošlost. Neobično im je pranje kose koje je treće pravilo. Nema šamponjera da se zabaci, nego je lavabo kao nekada. Malo stariji se sećaju da su tako nekada prali kosu, a znači pere se kosa lavabo, to je malo čudno. Šišanje makazama ili mašinicom, klasično brijanje, kao i hedonizam brijanje, samo su neke od usluga koje će vam pružiti Berberi u Savamali. Posebno su posvećeni trimovanju sve popularnijih dugih brada. Da li je bekstvo od ženskog sveta razlog, ne znamo, ali berbernice poput ove odnedavno su hit u svakom većem gradu na razvijenom zapadu. Mi poštujemo ženska prava, sva ženska prava. Jednostavno ovo je pravo muškaraca na njihovo mesto koje oni jednostavno više nemaju. Što se mene tiče, vidimo se ispred. Eto prilike da, u stvari sad razmišljam,